Buran odnos Dalile i Filipa tema je u medijima već mesecima. Filip Car je sa Anom Spasojević i Nevenom Savić bio u pušionici, a za njim je odmah došla i Dalila Dragojević. Naime, Dalila je odmah zapalila cigaretu i počela da se smeje sa Sandrom Rešić koja je bila u kuhinji i da sluša šta Car priča sa ove dve. Sledeće nedelje ću biti prva na noktima, rekla je Nevena. Samo kaži tamo. Eno ga Mensur, jao kako me nervira, prokomentarisala Jana. A dobar je on nekada, ali mi nekada izgledaju kao da su zlo nepotrebno, rekao je Car. On je zlo neviđeno, rekla je Ana.